I pozdravljujem, dobrošu novi video na kanalu. Dakle, danas radimo My Chest Opening. Tako je, da ovog puta sam odlučio da nestanem facecam zato što do sada sam bio u školi i umoran sam malo, tako da eto, dakle, otvarit ćemo naš chestove i pao sam u desetorijem zato što igrao sam za ove gemove, baš me mrzalo da igram, ali eto, igrao sam. A danas ćemo otvarati silver chest, dva silver chesta, dva golden chesta, jedan free chest i jedan clan chest. Da, tu nema ništa malo ovde. Tražimo koga, naravno, ovde. Mislim, naravno. Ovde imam legendary chest, ali ne želim da ga kupujem, zato što, ono, 500 gemova je baš previše. Tako da, možda skupim 2500 za ovima, da sumnjam da ću to koristim, vidjet ću. Tako da, možemo krenemo od ova dva silver chesta. Ja, samo, evo da pojačam malo. 79 golda, jedan furnace i 12 goblina. To je to. Idemo na drugi. 83 golda, jedan barbarian hat i 11 fire spirica. Ok, to je dobro. Sad ćemo ići na free chest. Može onda našu bolju, onda sumnjam, ali ok. Jedan wizard, eto jeste bolje. I 11 skeletončića, što nije baš nešto dobro, ali idemo dalje. Da. Tako. I uskoro ćemo otvarati ovaj lightning chest. Samo kad skupimo ove questove. Tako da, idemo dalje. Golden chest. 244 golda, 9 spear goblina, 9 elitnih barbarijana, 19 peca, ono 999, ali ovdje je na kraju bio 9, tako da, 4 firebola, 99, 19, mada opet, zadnjim broj su tu bio 9, tako da, idemo dalje, daj nešto bolje, 243 golda, 12 goblina, 24 archera, 4 hova, dobro je, i jedna za kivšene, ok, jedna za donacije makar, 4 hova, to je super. A sad ćemo krenuti na clan chest, molim te da je nešto dobro, čekaj, neće mi se otvori, evo ga. Ok, naravno, 1620 golda, 11 skeleton barrela, 26 testi, 39 spirita, 73 spir goblinca, glupih li bombera, 92 bombera, 2 tornada i 27 zepis, što nije toliko loše, planiram da koristim zepis. Eto ga. I dakle, sad ćemo odigramo, imam battle s ovim mojim drugim dekom, imam ovaj dek, ovaj dek i ovaj. S ovim sam došao do arene 11, samo što je ovdje bio ice wizard, jer to nisam imao princezu. Ne, s ovim sam došao do arene 10 i onda sam promenio na ovaj, ja mislim, kad sam imao grog, kad sam dobio grog boost, ne. Nešto tako je bilo, nemam pojma. I možemo krenemo s ovim nekom. Jedno, ili možda dve. U sveći da, ovdje ću vam ovaj dek ili drugi koji nisam koristio. Ok. Onda ovako tu izrda. Koji nisam na šestom. I balon ovako. To je to. Otišao moj vizor na površnu stranu. Uga. Evo sve rus. Haha. Šta šta tiče. Sad ću ono da se obrenimo od ovih. Od ovih. Od ovog. Lika, dobro je strošio lol, što mi odbacio na princezu. Sad moram jedan za minjona. Eto. Jedan ovako samo.
Skinner han mye damage? Han er veldig kjelt. Da, damage. Nei, jeg er rett kjent om skinner han mye damage. Veldig sak, kanskje. Nisam, nisam. Vi skjører sikkert den. Takk, hodde det. Så tjekk om. Tjekk om. I nærtjekk om vi skjører det. Jeg skal løpe på siologer, vi skjører man. Liksom. Бачу, я башу за уши, а сынок. Поэтому, видишь, что они могут прийти. Все могут. Это ведь, наверное, сам не сам, что сам покажу. Какой пану. Ай, ты пить еще бомжа, не знаю. Эрус, бржи, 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 эрус. Neće da baci ono mi nekoli. Če, bukvalno sam uradio u ovom videu jedno 5 minuta sam progovorio pogrešno. Mislim, pogrešno. Eto. Znači, kakvi 5 puta, mislim, oko 20 puta. Ovako, i ja ne gubam princesu. I ovako. Kada prođe push Mega Knight i balon, brate. Ako dođe od towera, oni da tada baci minimum horde, on je gotov, ali naravno. Sad nisu došli, oni bacio minimum horde, tako da... Okej, okay, mi je prošlo, ali... Ne može da nam uništi tower. Znači, neće, nema šanse. Aha, hoćeš, hoćeš. Hoćeš, hoćeš. Evo, ljudi, da ga 3 crownujemo u 10 sekundi, ajde, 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 brže Mega Knight-u. Si spod... Spor je ko puš, brat. E, dobro. Napisat ćemo good game. Opet, good luck. Tam zapit, thanks što si mi napisao. To što si mi napisao, good luck. Bravo. Okej. Okay. Izvinjavam se što nije, brate, 6 dana nisam izbacio video. A stvarno me malo Clash dosadio, ali... Malo ono, ne igram ga, mislim nisam ga igrao, pa sad ću, sad ga malo počinjem, pa ću opet da se vratim u Clash Royale aktivno. Tako da, to je to ljudi od ovog videa, vidimo se u sljedećem, poi!